Mnogo puta sam najavljivao da ćemo dobiti tuberkulin što pre. Toliko problema nedostatak tuberkulina je doneo nama i samim stočarima. Mnogi stočari ne mogu da prodaju svoje krave i telad, tako da je tuberkulin uvežen u Srbiji i dočekujemo ga negde krajem septembra. Mislim da ćemo 23. septembra početi sa vađenjem krvi i ispitivanjem na brucelozu kod goveda i tuberkulizacijom kod teladi i goveda, da taj problem jedan rešimo, jer mislim da su mnogi vlasnici životinje prodali svoju telad i krave, što bi rekli, na crno, da nisu vadili papire i da ćemo imati mnogo neprijatnih situacija, da ćemo morati pisati te nadzore i to je neprijatno i za nas veterinare, a mislim i za same vlasnike.